pre svega da sve vas pozdravim u ime gradske uprave i da se zahvalim pre svega vama, deco, zato što ste uzeli aktivno učešće u ovoj akciji proslave i obeležavanja dana energetske efikasnosti. Takođe se u ime gradske uprave zahvaljujem i gradskoj toplani koja je na sebe preuzela organizovanje i obeležavanje ovog dana. Ono što je bitno je da što se tiče grada, svakog dana se u ovoj oblasti dešavaju neke nove aktivnosti koje daju nove efekte i dobre efekte. I ono što nas u gradskoj upravi osobito veseli, da i mlade generacije uzimaju aktivno učešće u svim ovim aktivnostima, čime formiraju svoju svest u ovoj oblasti na pravi način.